Ja sam Petar Stanić i danas ćemo snimati emisiju Hat-trick. Imam jako čudne jutarnje rituale. Uveče ne mogu da zaspim pre nego što ne pogledam bar jednu epizodu serije ili malo filma. I treća, želim da upišem fakultet. Ne volim rano da ustajem, ali isto tako ne volim da ležim po ceo dan. I ne volim zimu. Pa volim da gledam filmove, serije. Volim da igram košarku jako. Naravno, dok je pauza sa fudbalom, ja volim da igram fudbal. Berem zube, jedem, idem na trening. Ne volim da jedem sir, ne ponosim sir, boraniju i mušmulj. Jako volim pastu, znači pastu mogu svaki dan da jedem. Ribu volim da jedem i belo meso. Pasta, riba i oni su slija što mogu da jedem, znači 20 mogu da jedem. Lepim trake, zagrevam se i ujutru imam jedan video snima koji uvek pogledam. Ljubav, sreća, radost. Ja mi je bolje pitanje za mene, ja mi je za ovaj dečko nema manje. Lep, dobro, pamet. To ti uvijek najbezbolnije, uvijek to kažeš. Ajde, nek bude. Ali nisam narekao, ja sam potvrdio. Pas, šut, driblim. Nadam se da ste saznali nešto novo o meni i vidimo se.